nemate vremena da skoknete do Slovenije ovog vikenda, ne brinite, Slovenija će skoknuti do Beograda. U tržnom centru stadion na Voždovcu od danas pa do nedelje održavaju se Dani Slovenije u organizaciji Ambasade Slovenije i Slovenačkog privrednog kluba. Naša gošća je predsednica kluba Danijela Fišako. Danijela, hvala što ste došli u Tako stoje stvari. Najpre, zašto organizujete Dani Slovenije? Hvala na pozivu. Zašto? Zato jer želimo da Beograđanima i ostalima koji će biti u tržnom centru da predstavimo ili da osete čare Slovenije. I zvanični logo Slovenačke turistične organizacije koji isto podržava ovu manifestaciju je I Feel Slovenija. Imaće svi Beograđani će imati priliku 3 dana da uživaju u kulinarici Slovenije, onda će uživati uz slovenačku muziku, imaće priliku da nauče neke slovenačke reči, imaće priliku da se upoznaju koji ne znaju šta Slovenija može da ponudi kao turistička zemlja. Malo ćemo putovati, kao što sam rekao, preko Slovenije, od Kranjske Gore, od Ljubljane do Postojne, do Bleda, do mora, Portorož, Piran. Onda, kad svi vi, verovatno dosta vas je bilo već na Bledu, bez blejskih kremšnica ne može da prođe, onda ćete imati svi priliku da okusite prekmursku gibanicu koja je jako poznata i u Evropi i u svetu, tako da će biti stvarno 3 dana I Feel Slovenija. Dakle, neki će moći da se podsete, neki će moći prvi put da dožive. Obično govorimo o tome da dosta Slovenaca dolazi u Beograd na provoda. Koliko ljudi iz Srbije odlazi u Sloveniju turistički? Ili ima neki podatak? Pa, svake godine je to veći broj, da, sve, pogotovo banjski turizam. I Ljubljana se poslednjih 5 godina otvorila, povećao se broj turista. I ove godine je i Ljubljana i zelena predstavnica Evrope za 2016. godinu. Jer, evo, ja mogu da kažem, ne znam, u julu kad ste u Ljubljani, umjesto slovenačkog čujete engleski jezik. Tako da, evo, znači, svake godine sve više Srba dolazi u Sloveniju i mi smo veoma radosni što Srbi se opet vraćaju i pogotovo i u Portorož i u Piran. Imali ste i ranije Dane Slovenije, ali je bio Dan Slovenije. Zašto ste odlučili da traje 3 dana ovoga puta? Jer 3 dana, jedan dan je uvek bio malo, ne? Jer toliko Slovenije može da pokaže i uvek smo samo turističnu sliku Slovenije. Ovde želimo da se upoznaju ljudi, kao što sam rekla, i sa kulturom, gde će deca imati priliku da učestvuju na radionicama, da okuse bez kraškog pršuta, da. Definitivno ne ide. Onda da osete kraški teran. Tako da smo, jer ima mnogo toga da se vidi, ali ima i humanitarnu stranu ovaj događaj. Da, mi uvek i kao ambasada Slovenije i kao slovenački poslovni klub, kada organizujemo neki događaj, uvek pokušavamo da ima i taj humanitarni značaj, a pogotovo za decu. Šta ste sad uradili? Sad će štićenici doma Jovana Jovanovića Zmaj pod pokroviteljstvom Nelaba banke će prodavati njihove proizvode koji su pravili u simbolima Slovenije i štićenici doma za decu i omladinu ometanu razvoju koji su isto će prodavati i isto sav normalno, sav prihod će ići njima. Da. Da. Danijela, hvala. Znači, tržni centar stadion na Voždovcu od danas pa do nedelje Dani Slovenije se tamo održavaju. Danijela Fišako, predsednica Slovenačkog poslovnog kluba u Srbiji, bila je gošća naše emisije. A u današnjem protezanju učimo joga vežbu koja je neophodna onima koji mnogo sede. Isteže mišiće gornjeg dela leđa, ramena, grudi i struka.